Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video. Izvinite zašto sam otvarao kovčeg, malo je bio nesporazum. Zašto sam tek instalirao igru koja se zove What the Hen. Danas sam radio sam ovih prvih 9, brzo, laki su. I dobio sam ovo nešto i evo, arena sam ova, sljedeća mi je arena 3. Nek se ovo... Loka, evo vidite koliko mi treba do arene 3. Vidite tu i koliko ja imam. Pa idemo na kartu da uradimo taj 10. nivo. Mogu li ja da igram? Nemoj. Borimo se protiv nekog indijanca. Jel? Ne proje, vidi. Kralj indijanac. Dobar bat. A dobro, njega će flaku. Slava ta kartica, nešto je tak. Piu, piu, piu. Što je onaj pacu zlije duhove bacuje. Sad, da, oj. I usput igraje na srpskom. Nije na srpskom, mislim. Možda i, Jesi na srpskom. Bero Kovač, njega sam želio kupit za 200, ali nisam mogu. He, oj, dobio ga. Jes, Bero Kovač, ja mi se sad ću ti odat broj kiki. Telefona. Nećemo odmah ja. Borbu. Neki želimo prvo da nabuđimo. Idemo po Bero i želimo da... Ja. Bero Kovač, gdje si Kovače? Dobar. Čekićar. Čekićar ide za ovog malog. Jep. Ili za ovog. Mali mi mnogo pomaže, pa neću da ga diram. Dobar, mali ne diraj ga. To je neki nešto ko... Dobro, jeste spremni? I ja igram. Nećemo... Ne, ti ovaj video nećeš igrati. Ti imaš svoj YouTube, možeš skinuti sam igraću ovo. E, ja tu igracu neću, trao glupu memoriju na to. Miki mi je daša. Dobro, ne moraš. Sad se borimo protiv nekih ljudi. E, možda se budete borili sa mnom. Šaljite mi imena, pa ono, vidit ćemo. Jeste li bolji od mene, momci? Pređi vama ako smiješ. Oj, ako dođe neko ko igra već 10 godina, ima da te lik rastupi ko... Mislim, ove početnike ko što sam imala. Dobro, imam Beru Kovača. Beru Kovača. Opa. Ove male patike zovemo Kiki. Bero Kovač. Po mom imenu patike. E, sjećate se ono kada je Kiki, kada Veljo, kad je Veljo, naš brat, novi član, Kiki oduzio malo sobstvenu nogu. Ne, ja sam njemu oduzio nogu. Njegovu nogu. Dobar ovaj Bero Kovač. Jes Bero Kovač. Evo sad će uradi Kage Bušin. Kage Bušin, ođicu! Evo ga, još jedan Bero Kovač. Srošali smo ovog marog. E, usput, batice, nemam ni jedan poraz. Zaključano je nek... Da ti ja malo napravim poraz. Ne. Ajde. Ogi. E, usput, za one ko zanima što je pisao, ma to je sam pisao da neću dobiti čest. Ne, jel zove čas je nafto? Piu! Nis ga zaslužio, ne da ti mama. Nije, da mi ne da... Dobre, pa je Bero Kovač, Bero. Što, osporio nas, jel? Harburger. I ja imam Bero Kovača da zovemo Harburger. Harburger? To. Pa eto. Evo, završi ga. Patuljak! I ja maš. Evo maš i... Čaj. Ovo je vam pozadnji oče burger. Nije burger, nego prodaje hot dog. Neće on, on prodaje. Vidiš da je pun hot dogova. Roka je ovog pikala. Pikama, pikama. Pikalna vratana, pitana cvjetana, pitana nagrade dog. Jesmo lakučani ili treću arenu. E ljudi, ovaj video neće stati dok ne otključamo ovu treću arenu. Znači još ovu borbu.
Mislim, ono, šta vi želite? Daj meni da ja igram. Video traje više od 5 minuta, jel to problem? Mali da! Niće se. Berokovač. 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 Špero morač. Berokovač. Nisam nekao ružnu reč. Berokovač. Nikola mora stati. Ne sam. Znaš ti, Agi Vučića. Heo, mać jezi. Pa ipak bolje mi fani od tebe. Alo, ti si mi onaj put promašio. Ma nije. Da se razumijemo. Ovaj pljuje iz daleka, nek pljuje. Jesi ti cigan. Ja! Idemo još jedan kolač, Bero. Kolač, Bero. Kolač. Ej, ljudi, ako vas video skupi 5 biliona lajkova. Ja počnem. Ima da... Šta ćemo? Nešto ekskremno. Ima da odem u Ameriku, ima da odem u glavni grad, ima da odem kod vile od predsjednika, ima da mu ipsujem sve vivo. I krenem da mu bavim nudu na zidovima i tako. Oj, a šta ko ovo stvarno stigne 5 biliona lajkova? Nećemo to raditi, to ćeš ti raditi. Pa da. Šta ti je? Malo te mi fuju. 130 običnih heroja, 63 epskih heroja i 4 epska heroja. Epska. A Veru Kovača samo si mogu kupiti samo za 200 tih. Kojih ćeš da dobiješ? Nas kako ti? Pa teže nego što ćeš kravu da pomoći. Jel ti vidiš ovo? Da. Ej, ali ovo vidiš, ovih 10.000 da imam. To je tvoje carstvo. Ne, nažalost. A da to imao, šta bi radio? Ne znam. Ja bi diplomirao na fakultetu. Ne. Idemo do levela 3 do 13. 13. Ovi. I onda je to kraj videa. Ovi, a šta bi ti prije? Da ja vam nemam da ti nikad više ne igraš tu igru. Da nikad više ne igram igru. I jogi, jam, obija sopaju. Znam da je ovo bila glupo potez. Šta radi kaktus? Spike! Spike! Jef na Beru kolač. Kolač. Bero kolač. Bero sarma. Bum, bum. Prič, bum, urognete. Ok, ali kad ti dođeš do onog trećeg, šta već trebaš da, da mi prekidamo video da je odao u bijetatu da jedim? Zdravo, zdravo, izgleda da će robnjak ima nekog posla za tebe. Yeah. Ne, vada da moram sjenu nositi. Svaki dan će biti 3 potrage. Završi ove zadatke da zaradiš malo brzog keša, da nadogradiš svoje dragocene heroje. Dostigni arenu Lige 2. I dobi ovaj keš. Što za keš? Aha, mislio sam da ću dobiti nekog novog, ali ne mogu. Ali dobro, mogu nabuđit Beru kolača. Prvo Beru. Daj mi 300. Komentar napiše. Ogi, govno, ja mu doniram 5. Ničega. 5 boreka. 5 feniga. Boreka. Feniga. Dobro, feniga. Borek ne bi dao... Jesu li svi nabuđeni? Nisu, treba i ovog. Pero, borak. Hoću da mi svi budu nabuđeni. Ne volim kad mi ovak neko nije nabuđen. E, pa to je zato što si glup, kao mali pup. Koliko mi treba? Treba mi... Pare! To mi treba, trebaju mi pare. Treba te dobro udarati. Evo kako pare ispalala iz tebi. Oj, jesi ti došao do onoga čega treba? 13. nivoa nisam, tek sam 12. Idemo na 12. Idemo do tog 13. i da završavamo video već. Ođa, jes, brate, ogi, ne mogu. Idi, idi ti, jedi. Ma neću. Sad ti meni ishjediš. Ne hejtujem te.
Ljudi, ako ćete da vidite klanje mog brata, ovaj video treba da stupi 5 biliona lajkova. A ako ćete da vidite zezanje sa mojim bratom Kikijem? 2 lajka. 5 lajkova. 2. 5. Šta su oni ovdje posadili? Posadili, ma ja sam tu malo po pipi i onda je niklo već. Ja, ne. Šta je to, majko, maja skoči 20 metara? Tu im izađe nešto. E, sruši smo i to. Berokova. E, možda im je to bio neki zid. Da je bio zid, nema ni zida ni njih. Neke gluposti, aj. Bero. Kolač. Koljač. Koljač. Malo da te počuje. Hoću dobijem čest neki pan. Se nadam da ću dobiti kojne i da završavamo video i da Kik ide jest. Mogu da mislim kako je sati. Kada sam tati u 26. 21 i 46. Tata, ja sam gladan. Mada te čovjek prikolje. A što bi? Ja sam samo gledan. Ako mi ne da ja znam što ću da ja dajem. Oj, ideš ti pivac. Ja, zaleti se on, a ne odbrani bazu. I odemo u baza. Udobija dosta kojina. Ima, dobio si da... Dobio sam dosta kojina. Ništa. Dobio sam 209. I to je to za ovaj klip, mislim da ne budemo slađanu. Nije još. Karte, idemo da ne budemo slađanu. Slađana. Šeđana, šlađana. Idemo, to je to za ovaj klip. Nismo munje. Moramo je munje. Dobro, možemo li još nešto budžit. To je to za ovaj klip. Ja! Zaustavljam. I to bi bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali. Ćao! Uzbud, ja sam mnogo zabavni youtuber.